Ovo je film koji se dogodio između nekih mojih malo većih i kompleksnih projekata, a dogodio se vrlo spontano. To je film koji je zasnovan na arhivskom materijalu koji je Zoran Jaćimović snimio pre svom usponu na Mount Everest, i to je jedna vrlo kompleksna, emotivna priča i onda i forma tako eksperimentalna da bi donekle ta kriptičnost forme ne banalizuje samu priču. Reakcije na premijerama su uvek pozitivne, mislim, morate baš mnogo da zabrljate da reakcije ne bi bile pozitivne, zato što dođe publika koja vam je naklonjena, posebno da u Srbiji ovde je publika sastavljena od kolega i prijatelja, tako da ne sumnjam da će reakcije biti pozitivne. Ono što jeste tu uvek zanimljivo, posebno u ovom slučaju, je da vidite reakcije svojih protagonista. Dragan Jaćimović nije video film ranije i taj materijal nije video prethodnih 18 godina, i ovo je praktično prva situacija gde se on u javnosti suočava sa nečim što je možda bio i centralni događaj u njegovom životu, i ono što meni u ovom trenutku mnogo više zanima je njegova reakcija. Mislim da je Beldog svake godine sve bolji i bolji i ove godine je program odličan. Mislim da je Marko Grba stvarno odabrao neke fantastične filmove kakve retko kada viđamo na ovim malo konvencionalnim festivalima dokumentarnog filma, i nadam se da će Beldog samo da nastavi ovako kako je do sada išao.